ćemo neku romsku, onako, a? Ajde, koju ćemo, a? Ajde, koju znamo? Baš moral, danas sam se naslušao pukrost. Moral. Čekaj ovako. Ne možeš s ovom, ne možeš s ovom. Ne može, malo je... Odne pamet. Kako je podigo? Plivanje ili... A ovo zadnji drži da pušne, no? Jao, komarac uši. Da. Ajde to isto, ću da vidim, može da izvuče devojka iz grada. To me zanima, da li može da izvuče devojka iz grada? Da li ova frula može da izvuče? Nije za te stvari. Nije za te stvari. Da, nije. Dobro, vi već osjećate za šta je ona. Vi već osjećate, kako da kažem. Da, kako je. Osjećate šta pula nosi, šta može nosi, šta ne može nosi. Mnogo dugo godina sviram. Pa, počeo sam od svoje 9. godine. Sad mi je 63. Ajoj. Sad zadnje vrijeme nisam ispunjao godinu dana, nisam uzeo ruke zbog stale, pa mislim glupost. Jeste. Ne izveze. Da. Jebote, za mene štitaju komarci? Ne. Ja sam, ima godine kada me ne štipaju, a ima godine... To, znaš zašto se štipaju? Zato što... A ima godine kada... Šta će to? Pa to je diktofon. To je taj diktofon, on snima sad. A pa onda moramo leplule doneti. A? Onda moramo leplule doneti. Pa doneste? Pa da, ako će... Dobro. Znate šta ste započeli jedan put tu kad sam bio? Započeli ste Bačko kole, ja mislim da to ono. Sad ima tu neki ritam pa se, to je ban... Samo to kreće... To je malo samo ovo kako se zove, pored... Znate kako je grmulo nešto. Nije strašno. Vekjeri za šupičko. Samo to ide polako, ne? Prvo polako pa se zaukao. To je to. Odlično. Pa da. Jer da mogu malo bolje da regulišem. Ali ima i banatsko neko? Ali ima i banatsko neko kao, nema? Pa ima tu, ima razni kola, evo. Nema, zanima me baš te vojvođanske. Veliko, banatsko, slavonsko, bačko. Ima tu kola, kako daći. Šta mi se sviđa? Žikino kolo, to sam skoro slušao. Žikino? Aha. I Vragolanka. Dobro, ja ne znam da... Ja sam već zaborio kako... Vi ste mali, da sad već niste u formi, ali?
A to je igra Žikinu pa. Žikinu, da. Otprilike bi to Da, trebalo. jesam. Neću nekako CD. Ovo bi bilo neko makedonsko oro, otprilike. Nije to, ali tu. Ovo sa što ćete svirati? Ne, da. To bi trebalo da bude neko makedonsko oro, znaš. A počinje ovako. Znamo kako je. Vi sad kad odete kod lekara pa kad vas bude pregledao reći gdje je vama astma? Da. Žadok sad ja ne mogu sad da čuvam tako kako treba. Možda ćemo se izlečiti. Hoće vruliti. To bi bilo to otprilike Dušano. Meni su jako blizu, to mi je najveći problem. Što se blizu? Da, jer ovdje sam se malo raskomotio. Ako se raskomotio. Da, i onda Peški tu ne moraš i tamo. Šta više? To peški, pa da ne upadaš u jamu statičku. Šta više i rekao mi je taj kako se zove, iz Šapca, momak, kaže, nemojte svirati od početka loše flaute, navićite se na loš ton i na lošu frudu. Da. Kaže, uzmite od početka dobru frudu. To sam navijemao. Znači, nije on rekao profi, znači ne on udara sklapanje se, pa 100 čuda, pa kopeče, ne. Nego kaže, uzmite, znači, šljiva, da je štimovana, da ima malo okove, jel? Znači, to je to, iz jednog dela. Ali to nije rekao majstor, ne majstor, nego ovo vam pričam šta mi je pričao taj moj prijatelj u Šapcu, koji mi je dostavio broj od ovog majstora, jer on je meni ispričao tu priču, jer s majstorom ja ništa nisam pričao, on meni samo kaže dođite, nema problema, evo se izvinite, ja sad imam majstor tu u kući. Rade. Da, rade. I Jebote, ako da sad vučem terete, to govno da se ju, tako mi je teško, strahovito mi je teško. Ja nisam sad svirao davno, ali već su poučao odvikla od ovog dirigovanja, znaš, pa da. A to je isključivo baz. Sve je stvar kondicije. Da, to ja vidim nešto kad sam operisao žuč pot.
Ne mogu jedan čašak, nisam mogu u početku, mojim je bio. Čovjek jedno jednostavno izgubio ono što nekad imao i pa dok se sad to polako povrati. A ovo kao da malo ima šire od ove vaše, a? Ove prste, kao da malo ima šire. Ova? Jel? Ova malo. Ne, šire su rupe, nešto se čini, rupe su šire. Da. Mamu ti jebe magu uštine. Tamo sam krenuo. To je to. Opa! To je tačno. Kaže, kad pišeš, a ne pišeš, a ne prdneš, to je kad imaš rečenicu, ne staviš tako na kraju. Ja, samo kad je krenuo, vama će mi lakše biti. Tu višak vazduha. Frula isperuje. Frula je čudo. Ovo od gore, ovo od dole. Sviđa mi se, ono ste dobro jako odsvirali, izajdi. To ste jako dobro odsvirali, izajdi. Baš, to nije lako odsvirati. Nije samo kad znaš. Da, ali za početnike to je... Kako da bi ne vidjeli? Ne, meni. Pa ovo je nenormalno. Pa dobro ima neke godine mi malo više jedu, nekad manje. Nekad nikad, zavisi, to zavisi od ishrane. Još nije počela vlaga da pada i onda ona lepo. To počne vlaga ovdje. To se čuo od ishrane zavisi. Čega? Od ishrane. Od ishrane? Da, od ishrane, zavisi kako se hraniš. Pa sad ako ne znam, lupam, ako se hraniš sa više mesa, manje ovog ili onda u jedrenju jedaju. Tako da od ishrane zavisi. Znaju oni koga će ko ima krv, jel? Drugačije ti onda smrdi ili miriše za njih kože, jel? Znači, dopada se kako zajdi, jel? Opasno. Znači, makedonski melus je to, meni je to onako, kako ne kažem. Kaže. Najbolje.
bude neko. A kažete mi, sad nemojte mi zameriti tako što ja možda ću i lupiti nekad nije za neka pesma za Frulu. Je to teško ili nemoguće odsvirati ono od Cuneta kao Fumi dragi speci? Može da uvoti, ali ne može se, jer to je jako niska. Da, jako je, to se primetuje, da. Ne može. Ajde ovdje. Ne može ova. Prvo niže. Jako je dobro. Nije to. Tu je, ali tu je negdje. Za mene je to, kako da kažem. Negdje. Cune ima jako dobrih, tih tako. A kako ne? Tada sam slušao, ne mogu šta... Jebote, život je pričao, a? Odlično. Odlično ili ne? Ima još jedna Cunetu. To je ovo isto Cuneca. Da, ima još jedna što... Kolovođa naših je stvari. Danas sam slušao. Danas sam slušao puno pa sam zaboravio. Ima Cunet pesma. Sve sam izbešao sad, pošto nisam tako... Ima Cunet pesma. Da, on ima čudo, mislim, to je, pa takmičili se Mile Bogdanović i on. Da. Sura Garava nešto. Izvinite sad. To sam htio da pitam. Je li moguće od Zvonka Bogdana, ima tu njegovih pesama što može u Frulović? Ili je to vezano više za tamburu? To je već učivo za tamburu. Tambura, da? Pa ja sam vidio sad već polako malo ja kontam da nešto može, nešto... Tambura i fula, ali može nekad, znaš, samo ne može to jedno djavo. Da. Na primjer imam više, onda bi moglo. Da, tačno. Pa vidim ja, ovo kako ste odsvirali, kao Fumi dragi speci, to se baš vidio, kad ste promenili. Ne uvijek sjetim koju on peva, ono. Danas sam jednu kad sam čuo... Isključivo je to za tamburaša i kompanova, znaš? Ja Bože, ova sad najnovija. Kad te imam, ko te ima, taj te nema, ko te ljubi, znate? To peva Kjeva. Ne mogu sad da... A to je njegova pesma? To je njegova, da. To je njegova pesma. Možda. To je prvi ono, a tevo, ja mislim da je on i komponovao to. Samo što nije dugo to pevao. Da, nije dugo, basta godine to peo, međutim, kojih razloga, međutim, pa je Keba, to je njega, kaže, pevaj sam. Pa što da ne, pa normalno, mislim da je normalan čovjek. Ma da, zašto da ne, ali mislim, nada je zabranjeno to, ne drugo.
Ali on kaže, samo ti pevaj, nije problem baš. Pa to se ako nije napevao Zvonko, ne znam šta ima kupio, ali gdje luku, bolje ga kura sad. Tako nije da je pozajed našu da mora majt, sad će su pišao tako. Da, pa to je njemu zabava. Ma da. Mislim, to njemu nije posao kao ranije. Gasi ovog da ne. Ne, nije problem. Ma nije problem. Potrošit će se. To neće nikad. Pa taj govor snima? Pa da, sve. Ma da, pa nema veze. Ma ne, bitno mislim. A to ćeš ti posle slušati. Pa ja to mogu naraziti na CD kasnije. Pa dati ovaj salet na CD. Pusti mami nešto. Da, pusti će, ona će voliti to. Pusti mami, mama se sigurno znači koja je to pasna. Sigurno. Je to samo od Tozovca ili od Cuneta? Od Tozovca? To nije ni od jednog, ni od drugog. Dobro, ništa. To je, čekaj samo, ko je pevo tu pesmu, Hraj lete pisma i tamo i jamo i nakon kom je srce napika. Kažite mi, ko je pevo, zaboravio sam ko je pevo. Kažu dvojka, šta je dvojka? Kad kažu svira dvojku. Dvojku, pa dvojnica. Ne dvojnica, nego kad hoće da objasni... Ne dvojka, dve pule. Ne, to je dvojka. Ne. Jedno svira iš pati. Ne to. Nego kaže ovaj je dobar kao svira dvojku, ovu šumadijsku, a to je ritam neki dvojka. E sad, ja se to ne morat ću Zorana da pitam. Nijeman pojma šta vam to dođe. Morat ću da ga pitam, jer baš me zanima šta je dvojka, mislim, kakav je to ritam. Kao najspecifičniji, valjda, za... Sve te Krajmorave pesme su tako prilagođene. Šljivu onu ranku, kad smo nekad... Bili na sastanku. To su sve pesme iz... Da, iz tog doba vašeg. Mamine mladosti i naše opšte generacije. Ima tu dosta. Ali zanimljivo kažu da te tako pesme koje, ja sam sad slušao na Fokusu, nisu sve izvorne, nego su to pisane, su ljudi ih prihvatili kao izvorne zato što su tako dobro napravljene kao nekadašnje izvorne i malte ne mnogi i greša kad kažu to je izvorna. Da, ona u stvari je izvorna, nego je sad nastao pre 30-40 godina, kako da kažem. Ona jeste da je izvorna, ali još uvijek rado slušana. Da, rado slušana. Uvijek. I nekako drugačije sad komponuju nego nekad. Da, jeste. Nekad to sve... Znam, ja se sećam Radio Šabac kad je bio, to je ta muzika takvog tipa.
to je bilo nekad se to drugačije radili, znaš, a sad drugačije jebeni. Dobro, sad je lova, sad to je... Opa, i ovo će snimiti, to ćemo izbrisati. Nije, naopako, nije li to snimiti. Izbrisat ću. Pa to nisi gaža da se pučiš, oma. A, u Dušane jebemo. A ja ću vas platiti nešto. Ajde da se ja platim. A? Samo meni ne polazi, meni je sve iseckano. To normalno, kod početnika, jel? Naravno da tako mora. Nemam te tako prelaze. Ako vidim to kod vas, iz jednog tona u drugi, ali kod mene iz jednog u drugi, ali između kuda ima, nije pauza, ali onako sitan zastoj. Sekundarni zastoj. Tako nešto. Pa dobro, sad, naravno, početnik si. Pa da, dobro. Čakaj, ja meni tu u malom prstu. Pa jest. Pa da, ne može to... Ne može se upoređivati. Pa jednog dana dok si ti samo dok uhodaš, doćeš sam sebi posle kada si, Dušan, ja si bio glupav. Pa da. Pa šta si toliko, tu je tako jednostavno. Rekao ti Danilo. Ne, posle to je sam dok ti ne uplivaš. Ja bio danas kod Danila. Sam sebi ćeš dok. Kod Danila ja bio danas. Je bio danas? Pa da, usro se kod njega, da prostite. Jedan put osjeća me u stomaku, sad će biti šta će biti. Rekao Danilo, idem ja kući, pa kaže možeš to i ovde. Rekao kući, ja lepše kad sedem svoje, znam. I izašao je napolje, kad sam ja vidio gde je daleko kuća, ja se predomislio, rekao Danilo, idem ja nazad. Neće izdržati. Neće izdržati. Da pustio bi to 3 kuće, ja bi pustio. Pa ja sam u nekoliko situacija, znaš šta, ja sam samo molim bavio kad idem ti god uzvanio tako u Bečej. Da me tako ne. Ovo mene znalo... Pa onaki kada nemaš di u pičku, mađe, da sam bio na ulici u stanju da vuko se u neko cvijeće, tako razumeš? Šta ćeš je bešu, mađe, moraš. Da, jes. Eno, to je šta će bilo leto, pa nisam dugo raspakivo. Razumeš? I da je bilo leto, a što ti kažeš, vađe u pičku, mađe pantalone, pa nema tu. Ja bio u autobusu, a oko mene ljudi, onaj harmonik. A ja se držim gore za onu šipku i zatvorio oči i kao ove Dalaj Lame meditiram. Onako sve sam sveo na minimum, svaka čula, samo da ne pustim nade. I samo se smirio i govorim sebi, izdrži. I tako sam maltene govorio do Bečeja i kad sam došao... Znaš kako je to gadno, znaš koliko sam ja... Znaš ti koliko dok sam putao, znaš koliko sam ja puta pišu na zadnje vrata dole, spuštim se i pišem. Pa da. Osobito kad ide večernji. Da. Ja sam po evo pola 8 što ide zadnji. Pa ju zebeš. Ugasi svetlo, sam tamo kod njega gore, onak ja se spustim dole i piš, ne može. Pa ju zebeš. Pa ju zebeš. Pa znaš ti šta ne može. U ti stanicama, mislim, to je... Ne može izdržati u pičku mat. Da, vi ste se naputovali, Boga mi, vi je Mila. Mila je svašta u pičku mat. Svašta je bilo. Šteta ta firma Stotex, tako da je propalo baš. Sjetio još jedne pesme. Čekajte ja nešto da ja iz mog asortimana da izvučem. Ne, ja ću, sad ja vidim. Sad pre nego što dođem ću doneti, kao sad što sam donao telefon od ovog, ću doneti tako napisano. O sad, nije to zadatak, nego samo vam kažem, pa ako možem da čujemo. Jer ja ne mogu sad da se setim, ali kad slušam onda, rekao možda bi ovo moglo, a nisam siguran da li je za frulu ili nije. Da. Pa ima mnogo stvari što nosi vulari. Ali vidim i ne može. Recimo, slušao sam danas kola neka. Ekstra brza kola, ja mislim da to ne može frulom uraditi nikako. Se zavisi. Jel? Se zavisi. Znate kako je to brzo? Dobit ćete taj CD. Pa to je... Nema da, ako frula može da nosi, da tu nema veze, mogu ja brzo da dremo, nema to. Ševa, to je jako teško. Ševa. Ako frula može da nosi, znate to? Ne znam, nisam čuo. Ovo ševa. Onda, ako frula to može da nosi, onda tu nema, onda znaš šta je tu stvar, ako frula može da nosi? Stvar tehnike. Tehnike, da. Da, ništa više. Ako ona može to da nosi. Ako ima makar 2 strofe u tom kolu, kola, komponovane da može nositi frula, to nije problem, samo tehnika. Da. I to uči, pa da. Evo, nema problema, samo
Nešto to može, nešto to ne može, ima mnogi. Vidi satelit, vidi kako nas snimaju, vidi. Da, kaže da sateliti su tako moćni, ne sada, nego još u vreme. Kurac, evo možda su Rusi, a? Sateliti su, kaže, toliko moćni bili. Tu bi ga opičao naše protivvazdušne, a? Pa kako je? Samo kad bi imali ruske neke, koje ne jebu ništa da prostite. Ovi jebujem ja mater. Kaže da... Šta ga dara, na koji pogon ide ili kako to piči? Kaže da, ne znam, to je u stratosferi, to nije u atmosferi, to je u stratosferi. Kako u stratosferi? Znači ima atmosfera gde je vazduh, kiseonik, jel? I recimo Rusi znate da imaju ove Suhoj avione, koji su nedostižni, to je američki san, da imaju takve. Oni pričaju njihovima, ni F, ne znam, nije šta, znam. A ti Suhoj su u stanju da kada lete da se zaustave. Da. To ne može nijedan avion. To su pokazali na Borževu u Francuskoj. I u stratosferi. Pokupili, otiš nisu više ni bili. Zamislite, u stratosferi. Pa to ti je, ima atmosfera, stratosfera i ionosfera. Znači, da ide za Rumuniju, vidiš? Da. Da, nešto snimaju, to su nate, znaš. Kaže, stalno počinjem, kaže kad je bio rat u Zalivu, ne ovaj sad, nego ono Egipat, kad je sa Izraelom imao. Još u ono vreme su Izraelci, to jest ne oni kao oni, nego tehnika je tako bila moćna da je i bio neki slučaj koji se pojavio u novinama oko koga su se sporili i tu je bilo velikih nekih međunarodnih problema. Da zna Zora, to može? Može, naročito. Naročito, da. Primakov, baš Primakov. Evgenij Primakov. Da, njega su potplatili, dali su mu... Ne, nije Černomirdin. Ne, Primakov je bio onda.
Ne, Primakovi... Ministar vanjskih poslova. Ne, Černomirdin je bio ministar... jeste, Primakov, tačno. Primakov je bio ministar vanjskih poslova, a Černomirdin je bio... I onda su oni dali njemu 5 milijardi dolara. Černomirdin je bio predsjednik vlade. Da. Onda su oni dali njemu 5 milijardi dolara da ide i da šapne Miloševiću pogrešnu informaciju. Da. A ta se informacija sastojala iz ovih. Povuči vojsku, srušit ti Beograd, 500 miliona mrtvih. Da, je tako je bilo. A znaš prava stvarno šta je bilo? Pravo stanje stvari. U to vrijeme kad je ovaj izdešavao pogrešno, NATO se kolebo i pitao zašto mi to radimo. Da mu je tu informaciju dao. Ti drži još malo, NATO se ne škulja, udri kontranapad. Razumiješ? Da je tako uradio, svega ovoga ne bi bilo. Ja sećam, ako se sećate, da smo išli ovdje da gledamo dole kod Šaša. Sećate na zidu? Da, sad nas jebu ko beba s dečkom. Molim te lijepo. Sekli srpske glave, igrali fudbala sa srpskim glavama, šiptari, dokazano, dokumentovano, pustili je na slobodu naše patriote. A to ili je derogirano 100%, ili su neuračunljivi. Pa molim te lijepo, njegova familija ga iz Bosne se odrekla ga se i kaže mu da izdajica iz njega treba ukapšiti. Samo što nisu kažli ubiti ga kokera. Ali to će i dobiti. Kad samo se zjebava. Pa tako je lično. Ne. Tako lično. Ne boj će ti rade ljudi. On sad ne spava danjima, noćima. Sad mora 50 njih da ga čuvaju dok se prekava izdajica matež mu jebem tjerovu. Pa nije imao ni državljanstvo. Evo sad struje poskupila, ni dodatke neće biti ništa, ni od onih 10% povišenja penzije neće biti ništa. Narod marva, veruje mu. Pa ima tu u Beogradu koji ne što veruju, nego u Beogradu jako puno ima koji dobijaju, kako da kažem, para i to im je jedini način da dobijaju i dalje. Jer Beograd uvek mora da napuni to svoje veliko dupe. Ali nisu svjesni. Pa ne, to je bezađe usluga. Kad bi se ova govna skinula, tada i ti demokrati polak u zatvora, polak i pobiti. Da. Razumeš? Da, preko. Oni koji su, šta ja znam, a ove čelne pobiti, izdajice uvek su bile tako sa izdajicama. I još što je najvažnije. Rusi bioma, šta je sad za Rusi da nam daju 5 milijardi da im ne vratimo? Kinezi bi utrčali se na 2-3. Šta je za nas radio 8 milijardi? Da pokreneš par fabrika prvo taj pijaničarski bazen. I da ne prodaje se to niko. Da to državno bude, da to država ima koristi. Državno puno, to je privatnik bolje ga kurac. Kaže u Francuskoj da je 40 i nešto posto vlasništvo države. 40 i nešto posto vlasništvo države. Ja kad sam čuo taj podatak, čoveče, prava država vodi o sebi računa. Nego šta? Ne prodaješ se, ima šta se prodaje, a ima šta se ne prodaje. A to znaš zašto? Možeš da prodaješ platnaru. A znaš zašto? Sebi ne tu u džep jebe se njima za državu. Da. Za njih je velik naziv i ne državnik, nego za njih je velik naziv i političar. Oni su politikanti. Ma da. Tako da... Nego zašto se grčevito bore za vlast, zato su crivili nasrali su u pičku madru. Oni znaju šta ih čeka ako izgube vlast. Oni tačno znaju šta ih čeka. Znači, Boga mi su istukli Vučića, gadno. Da, to sam čuo, ali nešto malo samo vidio, nisam skroz. Reći kod nekog, valjda je to nekog možda i snimio, pa ću pogledati, jer snimaju to ljudi. Sad već na kompjuter možeš... Boga mi su izlupali poštano. Kako je dozvolio da ga lupaju? Kažu po leđima da dobiju. Da. Pa ne znam. Mislim, znate šta, oni su išli na provokaciju i da... Jer to je sve bilo usmereno ka tome da se stranka zatvori.
Mislim da se jednostavno proglasi državnim dekretom zabrana, kao što je šestojanuarsku diktaturu zaveo samo ne može, eto, već im je kao što je komuniste kao Aleksandar Karađorđević kad je šestojanuarsku diktaturu uveo, jer tada je bilo zbog komunista to, jel? I onda je bila zabranjen rad komunističke stranke kad je bilo to, jel? Da. E tako i ovi, ja mislim da se ovi neće smiriti dogod ne uspeju, nego dogod mogu će da burgijaju oko toga, jer vidim, mislim, tu se sve oko toga vrti, a Šešelja isključivo drže samo zbog toga što on toliko moćan na jeziku i ovako da uradi, da shvataju da je to jedina ličnost koja može u Srbiji da pokrene ogromne mase. A to njima ne treba. Da, ubiće ga. Dok narod marva shvati, samo dok shvati. Ubiće ga. Ne, on živ neće da se ga. A ja mislim da ni mladiće neće živo uhvatiti. Ako ga budu uhvatiti, to će biti mrtav čovjek. Što misliš o tom? Ne, pa to je vojnik. On će se kolknuti taj. Misliš? Ma da, on je rekao. Ne. Ma da, rekao, živog me neće, kaže, uhvatiti. Tako da, a Hadžić će, mislim... Ja sam čuo i pričaju da nešto da on ima 25.000 pod oružjem, ali u civilu. Jer u slučaju dođe do hapšenja, da će biti gadan okršaj. Pa znate kako ti bosanski dobrovoljci, hercegovački, mislim, manime, koliko je to tamo bilo ljudi, I taj Dodik, mamu mu jebem Kjerovu. Podržatali si. Bitanga. Bitanga, oni kolege, Dodik i tada. Ne, ja razumem da on treba da sarađuje sa svakom vladom, pa i ovom, ali ne da ih kuraži. Mislim, jedno je sarađivati, jer ti sarađuješ sa maticom, a sa maticom možeš samo preko državnih organa, je li tako? Znači, treba ti da sarađuješ, ali ne da se pojavljaš na završnom mitingu i da vičiš protiv radikala. Mi smo to kod nas očistili na vreme. Dobro, mislim, ajde, neću sad o radikalima da hvalospom, ali i oni imaju mana, vidim to pogotovo da to lokalno ljudi. Samo što oni su jedino trenutno najjači. Sad meni žao to Koste Čoškog što on pa ima tu jako pametnih ljudi što se napravi neka nova stranka, pa da se oduvaju ovi zaperci sad već, shvatate? Čak i Koštunica bi tu mogu komotno da ode. Najavili su sad opet miting, ali ovog će bude učestvovati i Ilić i Koštunica i sad možda će biti pol miliona na... Ako bude 100.000 ljudi, pada vlada, nema šta drugo. Pa moguće. Gotovo, i treba da padne. Dačić, mamu ti jebem prodanu. Znači, mogu da zamislim kako su se razočarali ovi ti. Mogu da zamislim kako su se razočarali ti što su glasili za njega. Pa šta misliš? To je strašno. Ja da sam glasio za njega... On je gotovo. Ja ne znam, pokidao bi sve. On je sad sam sebe saranio. Da. Pa dobro, mislim, to njega iskreno i ne zanima. To tada zna, i tu te radi, jedan je petalj manje. Pa da. Znaš ti? Da. Ali njega to ne zanima. Mislim, njega to ne zanima da ove pare. Mislim, on tako gleda na stvari. Jer, šta ja znam, bar ja tako razmišljam. On tako gleda. Komunista je uvek komunista. On će presvući uniformu socijaliste, a sutra će biti demokrata, a uvek je komunista. A komunista uvek samo misli ne o svojoj familiji, nego u najboljem slučaju o svojoj porodici. A često puta samo sebi. Tako da, ne znam, tamo kad čujem nešto, mada da se razumemo i radikali su napravili takav gaf, kad su pustili spremte četnici na završnom mitingu u Beogradu, u areni, radikali u areni. Kako su pustili? Spremte četnici na kraju. I na početku. Koga su pustili? Spremte četnici, to su pustili pesmu. Pa da, to ne. Pa tu nisu smeli. Pa mnogi koji su orijentisani više ka levoj, koji nisu desničari, pa ti su rekli, pa nijad neću glasati. I onda šta su glasali nego za ovog magarca, ovaj Dačić.
ili za Dačića ili za Ilića. I za Ilića. Ne pa bilo je to i Tadić. Iskreno da vam kažem, od tih tako svi koji su po vladama i bili, tog još Ilića još, 38% glasova. bez obzira što za njega kažu i da je malo priprost i da je tako nasilan i da je ovo i da ono, njega još najviše cenim. Ono Koštunicu, brate, ne znam, ili misli da će da prdne ili je prdno ili kad će, šta će. Takav je pojava. Takav je, sav je, Sam neki smućen. i to svi kažu. Tako kaže, sav je muljav i svi tvrde, kaže, jeste najvjerojatnije pošten u smislu, nije se nakrao. Šta misliš kako bi to sad bilo da su napravili socijalisti, radikali i ovi, napravili vladu, su gledali, su bacili ove, pohapsili, šta su se radili da su im konfiskovali, to su socijali dati narodu, i evo ti bolje. Velika lova utrčala. Ali samoizolacija. Pa dobro, to su se oni služili tim trikom, a da ne bi bilo do samoizolacije. Ma pa jedi, mogu, jer kad ti pokažeš svoje dostojanstvo, onda će ti, ako ti klečiš, kako da kažem, u svojoj kući,